Ovo iz ovog drugog ugla. A da. 16 stepeni. Kako čovjek je, znaš, ideš, radiš, zaradiš te par, onda platiš te račune gore dole, pošilješ malo tamo vamo. Kupiš Coca-Cola. Burek. A? Čekaj da vidiš. Mega guzanje. Vidi ga mačak za rođenu, gledaj. Gledaj. Srećan rođendan, Rašo! Vidiš ona kako mi je ovo oko malo, malo, ko oni konji ubiveni, malo, znaš.